Kad se dvoje užasno zavole, to zna biti bruka velika, ali nije bruka u negativnom smislu, može bruka u pozitivnom smislu biti. Koliko je dobro, to je bruka jedna, normalna vrsta izražavanja. Mislim, ko bi pomislio da nije? Kažemo, bruka dobar bola, bruka dobro, užasno fino. Normalno da imaju ti izrazi. Bruka dobro, kare, valja li šta, bruka dobro, bruka. Pričaju, kaže jedan drugom, bola, kaže, oživio čuma, bola, zamisli, oživljava se. Kad neko umre, pa ožive, ima neko oživi, neko ne oživi, i sad pričaju dvojica, kaže, bola, kaže, oživio, bola, čuma, namo, uš potići, ko ti čudi, pa neko je oživio čuma, bola. Ovaj drugi kaže, ne volim ti ja ići to, kad neko oživi, šta ću mu reći, majke? Ne znam šta ću mu reći. Ali ova mi je dobra. Kad se neko slaže 100% s nečim, znači, toliko je to podsvjesno neko znao prije, ali nikad to nije artikulisao i nekome je rekao, da kaže to i sad čuje to od nekoga drugog. U nas se zna reći u 4 sekunde 13 puta yes. Kad neko nam kaže, i ovaj se totalno složi odmah kare, yes. Toliko ga je našao s tim da 13 puta u 4 sekunde mora reći bola, yes. Šta bi neko pitao nekog, opšte poznatog lažova, provokativno, znači, naletiš na tog lažova i da se upitaš, šta bi pitao u nas, neko poznatog lažova. Čuješ se bola s Harisom Džinovićem ikad, majke. Ali ova je meni bliska pravo. Na primjer, ima bola gradova u Bosni, gdje, za pantale kažu, hlače, I ovaj razlog što je ova meni bliska, pošto ja družim dosta ovdje sa Rajem iz Bosne koji su iz Doboja i iz Gračanice, znači taj nekako dio. Ima fine raje, ali oni kažu bola hlače. Čuju hlače, bola mislim, prva stvar što me dođe na pamet da im kažem, pa bola, pa nisi iz Međimurja, majke mi. Bosansko-hercegovački jezik. Hlače. Brate, ne znam. Za malo mlađe generacije, kad se neko kune titom prije, prije se titinog mi groba, tita mi, ali ne smiješ se lažno zakljeti, znalo se reći, eno ga klete se titom lažno. Nekad su znala prekrstiti to ne pika se, moraš reći titami, ali ne pika se zato što se prekrstio prste. Znači, osiguruju se, praktično osiguruju se od pogrešnog zaklinjanja. I sad bilo isto da pokaže ruke, pa onda reci titami, kare, titinog mi groba, titami. Ali bila je i dodatna isto tako, znači, ako se stvarno neko istinito kune, titom, i moraš i dodat recimo nešto, znači bilo je na primjer titinog mi groba sestre mi ženane, ili slično tako, sigurno čovjek istinu govori, ne šta uopšte postavlja pitanje preko toga, ali bilo je isto bola ona serija bola španska što se zvala Plavo ljeto. I bio mali bola, plavi, mali bio bola, zvao se Tito, i to je svak znao opšte poznato, bilo u nas Tito iz Plavog ljeta. I sad kad se zakune neko, da kaže, nisam Titami, i u sebi kaže, iz Plavog ljeta. Ali je poslije bilo prihvatljivo da možeš bez govorenja, znači ako zamisliš Titami, i u sebi kažeš da iz Plavog ljeta, znači nisi se pogrešno zaklao. Sjećam se jednom je neko napisao, bola na komentarima, ja od zajebancije, bola neku mlađu Raju, u ta doba, doveo ih ja tamo na one kocke, onda iza uglovnice, i rekao im, reću vam je tu tajnu, ali mojnete nikome, reći ovo je tajna, što je, i rekao im, pravo ime Titu je Sanel. Znači, Titu je pravo ime Sanel, a nadimak mu je bio Zela.
ode dijete kući spava i ono naš, ono Titova Jugoslavija, Tito da spava, legne, kare, jebote čuj sanel, Tito je bio sanel, zela. Ili neđe vijesti, ono, naš, i ono, sad, ono, ne moraš ti sad, ako je bila neka katastrofa, ponekad se ne može ništa uraditi da se to napravi bolje. I sad neko kaže, bio zemljotres u Meksiku, ono, šta je bilo, ono, bilo mrtvi, bilo 30 teže mrtvih i 3 lakše mrtvih. A šta ono, mislim, takve stvari znaju izvući narod, ono, takva vrsta zajebancija. Ne možeš ti tu pomoć, je li to grije? Nije, bola, ne moraš pomoć. Hoćeš nekoga nasmijeti, ko se pa šta fali, bola, reći, ono, 30 teže mrtvi, Ali u nas se sjećamo, ako neko zaspe, u neka neregularna doba, recimo, zaspe neko u 6:30, u 7 na večer, probudi se u 2:30 ujutro, bola, i prva ti je misa, gledaš sve, nije ti, naš. Nije ti normalno, ne izgleda normalno. I pitaš se prije nego što sad ne vidiš kad je ovo, majke? Kad je ovo? Kad je ovo, majke? Ali kad neko u priči kaže, ima svojih 40 godina, čiji će imat, majke? Ali kad čovjek Mostarke da kompliment, nešto da fino kažeš, iz vedra neba, ko nije očekivala žena, i obično je možda često ne kaže, i kaže, ti si moje zimsko sunce. Njena će ti na to biti zmijsko sunce. Što zmijsko sunce? Što zmijsko? Znači, najbolje ni ne govoriti. Ako dođe nešto slično tako, onda ćete znati da može pomisliti nešto drugo, pa ćete dobiti, znači, vrlo ćete biti relaktantni. Bićete relaktantni da kažete opet neki sličan komplimenat. A u drugu ruku, ako se navikne, reće, pa šta je, više mi ne govoriš. A kad počne ne govoriti, reći, ne primijeti, lijepo to ti najljepše stoji, vi što ti je fin nos, vidi ovo, vidi ono, a prestaneš govoriti, šta je, gdje je nos, gdje je uši, šta je bilo za menđuše, šta je ovo, šta je ono. Ne, to je teško, nisam trebao ni počinjati ovu temu,